Sehr lustig. Da, ti on će meni govoriš šta da radim. Pa gledaj kroz prozor, pa pogledaš kao u retrovizor. To ne, odavno ti je. Samo nemoj stvarno da se rasplačiš sad. To je to, Lova nema sviri. Nema pokvariš veko. Može. Moram da nađem Indjušek, to je najbitnija stvar. Neizvesno. Ko baba, brate, se držim, napela sam se ko struna, jel. Baba na obrot. Gle, zabrinuto. Vrhunski. Ne tako zabrinuto. I znate kje ste. A ne, pa ovo više. Pukla skroz. Otišla. Ti ne upozoravaš da krećemo, jao. Jao, da. Na učere su i završile. Na čelu. Se pokvarila se sve. Young Jedi, get serious. Zaklavila mi se Jedi noga, razum. Stvarno mi se zaklavila. Pa malo njega snimimo. Ne. Da posla u celju. Ovo ide u making of sigurno. Ajde umukni više, Kristina. Ajde, ugasi pesmu. Prava si, Darth Vader. Young Jedi. Ovo snimanje je otišlo u novčake, ono pravcu. Sve je počelo tako fino i normalno. Nisu sređeno. Mama, hoću ja da mi kupiš ono. E, to je zanimljiv video. Da! Namjerno nas trutka! Sabotira naš rad! Umetno sam! A ne! A ne! Ajmo! Viš mata na semaforu. Da. 20 dinara, jel imaš? Za Voždovac ide, pa mu treba. 20 kin. Akcija! Akcija. Budi se. Ne moraš puno napolje, to je sasvim dovolj. A fora je da se... U stvari, snimaj. A, skrepanje. Vrhića, neću da zakačem neki retrovizor. Vrhić. Ovaj mislim. Ja mislim da je bolj. Nisam ga, brate. Šta? Nisam pritisla snimaj. Ovo.